Moje ime je Milena Čvorović i vlasnica sam ateljeja Milena Čvorović, koji ima još jedan naziv, zovemo ga Art Fashion Party. I trudimo se da zapravo ta umetnost i naš rad se pretoči u jednu zabavu i prosto se negde izmaknemo iz onoga što je dnevni život i napravimo naš život lepim. Ja sam završila školu za dizajn i nakon škole za dizajn sam završila Akademiju lepih umetnosti, modni dizajn i kostimografiju. Diplomirala sam i modni dizajn i kostimografiju i negde mi je ideja kroz školovanje bila zapravo da budem kostimograf. Radila sam tokom studija, sam radila studentske filmove, predstave. Onda nakon toga sam jedno vreme bila na televiziji. I ovaj atelje se zapravo vrlo spontano desio i negdje me život doveo do ovde. Jer sam radila u jednom od ateljeja kao profesor modnog dizajna i kostimografije. I opet naravno naše poslovne ideje su nekako bile različite. I ja sam počela polako da pravim svoj posao, svoj biznis. I ja sam nekako prilično zadovoljna kako to sada izgleda. Naravno ovaj posao će se širiti i razne ideje su tu i planovi. Atelje Milena Čvorović Art Fashion Party ima programe za hobiste, programe za odrasle i programe za decu. I mi smo tako negde po te tri partije zapravo ceo atelje i podelili. Jedina konstanta u mom radnom danu je to što svako popodne je vezano za časove. Neke od časova držim ja, neke od časova drže moje koleginice, ali svakako sam ja to popodne vezana za atelje. Generalno, moj dan počinje tako što se probudim i svoje drage kučiće izvedem u šetnju. Tako negde malo i sebi podignem elan i energiju za ostali deo radnog dana. Također se svako jutro budim sa idejom da ću otići u teretanu, ali nekako se to iz meni i dalje nepoznatih razloga preskoči. Nakon toga dolazim spremanje doručka, jer negde strašno polažem na jutarnju zdravu ishranu. Pa su tu neki čajići, ritual ispijanja čaja, ritual doručkovanja. Naravno i čaj i doručkovanje se dešavaju isključivo jedino ispred kompjutera, gde se provjeravaju mailovi, Facebook. Na Facebooku se onda zadržim nešto duže nego što sam planirala. I kada sve mailove i poruke na Facebooku proverim, dolazi drugi deo dana koji je obično vezan za neki od sastanaka. Kad se sastanci završe, opet se vratimo u atelje, onda opet me sačeka neka pošta na koju treba odgovoriti, pisanje nekog projekta koji treba uraditi, spremanje časova ili spremanje ateljeja, šetnje kuca, dočekivanje učenica, održavanje časova. I onda se radni dan opet, nakon što se polaznice isprate, zapravo završi tako što se napravi još jedna lepa šetnja sa kucama i posle dolazi drugi deo sadržaja koji prosto nije vezan za radni dan, nego je vezan za eventualno neku večeru, izlazak ili gledanje nekog filma ili čitanje neke knjige. Pošto ja aktivno držim i časove argentinskog tanga, neki od dana nakon ateljeja se završe u sali za ples gde održavamo časove argentinskog tanga. Moj prosečan radni dan traje sigurno preko 12 sati i ja sam već negde navikla sa tim da funkcionišem i uvek mi se čini da mi fali još koji sat da ja kao završim nešto što sam smislila i sada sam baš skoro počela da radim neke ilustracije. Crtam izvesne devojčice koje polako počinju da dobijaju svoj karakter kao neke male debele žene, što bi rekla neke moje polaznice. I zapravo ideja mi je da napravim neke slike od njih i da zapravo napravim jednu seriju radova kad porastem biću. Staž mi ide već od 2008. godine i već sa nekim svojim prvim poslovima sam ja shvatila da je taj deo više nego neophodan. I sada je već evo peta godina staža i vrlo sam zadovoljna što to tako izgleda. Meni se čini da, mislim čini mi se, ubeđena sam da neću ostati bez posla, zato što ovaj posao sam već podigla na jedan nivo koji je vrlo zadovoljavajuć i to će se svakako širiti. Drugo, meni na dnevnom nivou
prilično puno ideja padne na pamet šta bi mogla da radim i na koji način bi mogla da radim i nekako mi se čini da čak i ako sad ovo ne bi funkcionisalo u jednom trenutku kako ja želim, da bi ja smislila šta bi to drugo mogla da radim. Tako da, dok god imam ideje, čini mi se da neće biti ni manjka posla. Kada sam bila mala, htjela sam prvo da budem veterinar. I onda smo deka i ja imali dugačke rasprave oko toga zašto ja da lečim životinje kad bih mogla da lečim ljude. Onda u nekom trenutku sa dolaskom biologije smo se ja i veterinarstvo pozdravili. Ono što sam intenzivno želela da budem kad sam bila mala je htjela sam da budem glumica. Najnezanimljivije stvari vezane za moj posao su definitivno vezane za papirologiju, završne račune, kad radim projekte za pisanje budžeta, kalkulacije. Mislim, ja se sa tim snalazim, ali svakako mi nisu omiljeni deo ovaj, mog posla. Ono što je meni najzanimljivije i što zapravo najviše volim je što kod nas ljudi kada dođu sa jednom idejom, jednim raspoloženjem. Nekad dođu i neraspoloženi, nasekirani i onda se nekako ovde opuste i rade stvari koje vole. Također ono što volim brzinske projekte. Volim kad radim stylinge, volim to što imam 3 dana i znam da za ta 3 dana trebam da smislim kako će to da izgleda, da pokupim sve stvari i da završim u fotografisanje. I također jedna od najzanimljivijih stvari je isto vezana za moje časove argentinskog tanga. Tu se uvek pojave naravno neki novi ljudi i uvek je jako lepo i isto veoma kreativno. I ono što volim vezano za taj tango, to je taj naš prvi čas argentinskog tanga gde mi zapravo učimo ljude da se grle. Meni se negde čini da su ljudi zaboravili kako da se grle i da im je to prosto, osim sa naravno nekim svojim partnerima i članovima porodice, grljanje im nije uobičajena stvar. I onda se mi trudimo da razbijemo tu zabludu, to grljenje isključivo mora da bude vezano za muškarca i za ženu ili za članove porodice. I onda nam ljudi na prvi čas dođu i mi njima kažemo ok, danas nam je čas za grljenje, otprilike kako dobiti besplatni zagrljaj. I mnogo je lepo kada vi vidite kad se taj čas završi, kako su se ljudi nekako ušuškali u tim zagrljajima, kako iako se nekim ljudima koji prvi put u životu vide su podelili jednu jako lepu i dobru energiju. I naravno to vam onako vrati osmeh na lice. I kad pogledam to i kad pogledam stvari u ateljevu i kad pogledam svako moje jutro koje se budim uz drago biće i uz moje životinje i kad pogledam sve neke stvari koje radim i stvari kojima se bavim i kad pogledam i nekad kad mi fali vreme i kad sam nervozna zbog toga, meni se opet nekako čini da ja radim stvari koje volim. Ne da mi se čini, nego sam ubeđena da radim stvari koje volim i zbog toga sam jako srećna.